Zdravo svima, hvala što ste ostali u ovolikom broju. Za početak ja ću da se predstavim. Moje ime je Ivana Ćirković i ja se bavim konsultingom iz oblasti digitalnog marketinga i PR-a. A ovde sam da vam pričam o tome kako sam ušla u svet WordPressa i da vas ovako podstaknem da se vi upustite u ovaj divan svet avanture WordPressa. Internetom sam počela da se bavim kroz blog. Kad sam prerasla blog, otvorila sam svoj prvi portal, Organ vlasti, koji je jedan od nekoliko sajtova koje imam. Uporedo sa tim sam se dodatno edukovala iz oblasti digitalnog marketinga, PR-a, društvenih mreža, sve što je vezano za internet, jer prosto internet je živa stvar i treba je učiti iz dana u dan, isto kao i WordPress. Sve to moje znanje je rezultiralo time da počnem da radim za onako vrlo impresivan broj kompanija, institucija, državnih organizacija. Neke od njih su Ministarstvo finansija i privrede, gde sam radila kao digital PR godinu dana. Zatim sam radila neke projekte za UNICEF, Fondaciju Novak Đoković, to su samo neki od klijenata. Danas sam na čelu Agencije za digitalni marketing i PR, Kickstart RS. A ovde sam, kao što sam rekla, da eto vam ispričam svoju priču kako sam uopšte došla u susret sa WordPressom i šta je WordPress učinio za mene na tom putu. I kao što sam rekla, početak je bukvalno bloger, web novinar i vlasnik sajta. 2008. godine, kada sam prerasla uopšte sam pojam bloga, trebalo mi je prosto nešto više da se izrazim, odlučim da otvorim i da pokrenem ženski magazin Organ vlasti. I u to vreme, kao neko ko je imao iskustva sa Typo 3 platformom, koja je ovako vrlo kruta i odlična za kompanije, sa Joomlom koja mi je onako bila vrlo inventivna za to vreme, Drupal sam pokušala, nisam ga razumela i rekla sam ne hvala. WordPress mi je bio suviše slab u mogućnostima koje je pružao, bar sam ja tako mislila, odnosno imao je veliki nedostatak u broju tema i onoga što sam ja htela da mi tema ima za neki novinski portal. Pa sam tako odlučila da pokrenem na Joomli, što je bila moja onako, ne baš velika greška, ali dobro, na greškama se uči. Sve je to funkcionisalo kako treba do trenutka kad sam poželjela da promenim temu, to je bilo negde 2012-2013, pronaći temu koja valja, koja neće da mi usporava sajt koji u to vreme ima nekih 3000 članaka, 15-20 hiljada fotografija, ne znam koliko hiljada video priloga. Vrlo je bilo ovako izazovno. Trajalo je to mesecima. Neki period pre toga sam upoznala jednog vrlo glasnog klinca koji me je počeo ubeđivati pređi na WordPress, on je tu negde među vama, predstavit ću ga posle. Nisam htela. Prosto imala sam otpor prema WordPressu, bio mi je suviše nepoznanica, zaista. I nekako što su više ljudi kao pričali idi na WordPress, ja sam imala veći otpor. Neosnovano, ali dobro. Agonija višemesečna, nalaska određene teme u Joomli, da radi kako treba, da mi bude za pretraživače dobra, je prerasla u agoniju u kojoj sam ja na dnevnoj bazi bila bukvalno ovakva. Znači, taman nešto sredim, pukne nešto, ne sviđa mi se kako izgleda dizajn, ajmo nešto novo. Uglavnom, istrošila sam dosta i vremena i truda i novca i sebi i nerava Marku Miliću koji danas radi WordPress, svoje vremeno je radio Joomlu. Pokrenuli smo nekako taj organ vlasti i ja nisam bila zadovoljna. U isto to vreme, taj glasni klinac, danas bog WordPressa Sivin Grašić, je uspeo da me nagovori da pređem na WordPress, da mu ukažem poverenje. I ja sam bukvalno dala kompletan sajt i rekla, ok, radi šta znaš, nisam čak ni znala koju ću temu ni ništa, sve po njegovom nekom osjećaju. I tražeći ilustraciju ili fotografiju koja će da pokaže kako sam se ja osjećala kad sam prvi put sela za računar i otvorila organ vlasti na WordPressu, našla sam jednu zanimljivu fotografiju, ali pre toga ću vam reći da ovo je citat Meta Mullenwega koji sam pre 2 dana bukvalno pronašla i koji bukvalno oslikava šta WordPress jeste. Tehnologija koja najbolje radi kad spaja ljude i mislim da je ta kombinacija Sibina, WordPressa i mene rezultirala da ja
profesionalno dosta odskočim, zahvaljujući WordPressu, zahvaljujući dobroj poslovnoj odluci, da mu ukažem poverenje i da pređem na platformu koja, vi ne morate da budete ni developer, ni programer, ni koder, bilo čime da se bavite, WordPress može da vam bude platforma koja će da vam pomogne da se iskažete na način na koji želite. I sednem za kompjuter, palim, ulazim u admin panel, gledam sajt i bukvalno ovako. Bukvalno. Carrie Bradshaw i njene cipele vredne $40.000, tako sam se ja osjećala sa organom vlasti. Zašto? Hello world, bukvalno. Zato što mi je dao mogućnost da sama rukovodim sa svojim sadržajem i svojim sajtom na način na koji ja hoću. To sa Joomlom nisam mogla. Za bilo kakvu minornu glupost koju sam htela da promenim na Joomli nisam mogla, morala sam da zovem nekoga ko se stručno time bavi. Nisam mogla sama da podesim baner, nisam mogla da menjam logo ili neke pozicije iz levo u desni sidebar i tome slično. Ja to danas na WordPressu radim. Ja imam nekih 8 sajtova, imam još 4-5 sajtova na WordPressu za svoje klijente i manje više sa njima svima radim kako treba. Meni je WordPress postao pouzdan i siguran partner i desna ruka u mom poslu. I kad me pitaju ljudi na primjer, šta je doprinalo da ti danas imaš svoju agenciju, da radiš za sebe i za klijente, ja kažem WordPress i iPhone. Mislim, koliko god, to su neke stvari. Kada ste osoba koja se bavi digitalnim marketingom, PR-om i uopšte nečim što je vezano za internet, morate da zavisite od alata koji će da vam budu pouzdani i sigurni da budete vi u njih. To su te dve stvari, WordPress i iPhone. Uglavnom, nakon organa vlasti, ovo je organ vlasti koji danas ovako izgleda ne zadugo, kad se završi WordCamp, Sivin i ja krećemo u novu preobuku i to će biti jedna od Max-ovih tema. Organ vlasti je tipičan ženski portal gde se, sticam okolnosti, inače nema mnogo vesti od Jeleni Karleuši, ali nešto nas je onako nagazila i ružno nešto pričala o nama zbog neke istine koju smo objavili, pa mi je sad kao interesantno da stoji tu. Nakon WordPressa, svaki moj sledeći sajt i sajt mojih klijenata je bio na WordPressu. Čime god da se vi bavite, WordPress je bukvalno platforma koja vam omogućava da se iskažete na način na koji hoćete. Sajt agencije, WordPress. Blog gde pišemo o digitalnom marketingu, advertisingu, PR-u, nekim ličnim dešavanjima, WordPress. Sajt o zdravoj ishrani, o zdravlju, znači sve mi je na WordPressu i to su neke od starijih tema koje su i danas aktuelne. Ordinacija, WordPress. Prosto poenta je, bilo da ste vi neko preduzeće, mali i srednji biznis, freelancer ili imate neki hobi, volite da kuvate, bavite se fotografijom, šta god, vi na WordPressu možete sami da kreirate svoje prisustvo na način na koji želite. Prosto zajednica je takva, ima toliko materijala online, možete sve to da naučite, da se edukujete, a čak i ako ne možete, tu je zajednica koja je prosto otvorena da vam pomogne. I ja sam prosto tu da vam kažem da treba da probate. Meni je WordPress pomogao da se i lično i profesionalno uzdignem, da naučim dosta toga, povezamo je sa gomilom ljudi koji su me naučili dosta toga i prosto mi je postao kanal kroz koji dolazim i do novih klijenata. Tako da, ako do sada niste bili na WordPressu, otvorite, počnite da pišete blog, šta god, čisto da vidite kako funkcioniše. Aca je recimo pre par dana na WordCamp meetupu u Nišu pomenuo da svako ko otvori Facebook profil ume da koristi i WordPress i bukvalno je tako. Znači, prosto ako niste nikad radili sa njim, otvorite, probajte wordpress.org.com i počnite da radite. Ako ste profesionalac, opet ja mogu kao krajnji korisnik WordPressa da vam kažem na koji način svoju uslugu i to što WordPress radi treba da prodate, da plasirate i prodate klijentu. Čime i dolazimo, ja ovako vrlo kratko, jasno pričam, te neke ključne stvari koje vam pomažu. Zašto je WordPress za klasu ili više bolji i kvalitetniji od ostalih CMS platformi? Pre svega, besplatan je, ako to želite, sa svim svojim onim basic temama, pluginovima, widgetima i vrlo je lak za korišćenje. Znači, ja sam imala situaciju gde smo radili na jednom projektu, Sibin i ja,
i sticajem okolnosti imao je gomilu posla, nije stigao sve da odradi, ja sam sela, ono kao malo Google, malo uputstva i neke stvari odradila sama, on je čovjek posle nastavio, ok, to je to. Prosto WordPress vam daje mogućnost da ako želite, možete da radite šta želite, onoliko koliko želite i umete. Drugi takeaway je što štedi i novac i vreme i živce. Ja da sam pametnija bila onda kada mi je čovjek pričao, ja bi stvarno uštedela i dosta novca i živaca i vremena i sebi i drugim developerima i ne bi se stresirala, stvarno sam provela noći i noći razmišljajući gde grešim, šta ne radi kako treba, zašto koči, zašto mi SEO nije kako treba, frustracija samo tolika. SEO friendly, znači trenutno nema platforme koja vam je toliko druželjubiva sa SEO-om kao što je WordPress. Naročito zahvaljujući pluginu koji je SEO by Yoast, u koji se ja kunem i koji imam na svim sajtovima i svojih klijenata, koji bukvalno je onako idiot proof i bukvalno vam postupno objašnjava kako i šta treba da se radi. Naravno, nije to dovoljno, ali je odličan početak, naročito za neko ko je tek počeo da se bavi WordPressom i da radi content marketing, odličan početak kako možete da stvari napakujete i uklopite kako treba. Dalje je takeaway to što se jako lako obnavlja, napreduje i rukovodi sa njime. Dok sam radila sa Joomlom, svaki neki update morao je neko drugi da mi radi. Prosto nisam razumela, ne dolazim iz tog sveta, niti sam želela da se nešto potrudim da učim jer mi je trebalo mnogo vremena. Sa WordPressom bukvalno sve te neke stvari radim sama. Naravno, glavni backup i glavne neke kontrole, sve to meni i dalje radi Sibin, jer ja kod njega držim sve svoje sajtove i hostujem i sve živo. Nije reklama za njega, nego prosto dugo sarađujemo i nije me do sada izneverio. I jedna od glavnih, poslednja, ali ne i najmanje važna stvar je ta što dobijate mnogo više za svoj novac. Kad kažem mnogo više, bukvalno mislim na tu WordPress zajednicu. Mislim, samo pogledajte koliko vas je i koliko vas je bilo tokom celog dana. Sve što ne znate, ima neko ko će da vam objasni. Sam WordPress je onako vrlo živa stvar i open source je u pitanju i u principu to su ljudi koji su došli da daju svoje znanje, da prenesu svoje znanje. Ono što ne znate, naučit ćete. Tu nam je i WordPress Srbija grupa, znači ja sam se tu učlanila i svaki put kad neki problem imam ili nešto iščitam, pronađem ili se čujem sa njim, nikakav problem. Zaista je fenomenalna stvar. Sa drugim nekim platformama nemate tu slobodu i nemate taj feature da možete da se oslonite na ljude, da kad nešto ne znate, neko će da vam pokaže. A da ne pričamo o pluginovima i widgetima. Čak i neku basic temu kad uzmete, baš zahvaljujući tim pluginovima, tim widgetima, vi možete da napravite šta god vama odgovara. Tako da, ja sam ovako suzila što je više moguće, Nevena ide posle. Ako imate neko pitanje, ako imate neku nedoumicu, ja sam tu da vam odgovorim na sve što treba. Hvala vam što ste poslušali i to bi bilo to od mene.